prošlo, može lopta vani. Namesti Petre, namesti loptu, krećemo, Petre! Bačo, stavi loptu na centru. Izađi, deda! Riga! Riga! Dao sam trak za pas, istrži Dačo! Bravo, Maša! Tu smo Dačo, tu smo Dačo, tu smo Peko! Oja! Riga! Pas, Jovane! Tako je, Joli! Riga! Samo brže pas, gure! Petre, pas! Petre, pas! Ne treba puno vođenja! Raširi, Srki, raširi, raširi teren! Ti deda, ti deda! Ranije, Srki, ranije pas! I bliži igraču, Srki! Bježi, Mašo! Mozi Dime, tu Periša, previsoko si! A Dime, ta smo ostavili 1-1! Okolo, Tepo! Tepo! Odatle probaj drugi ugao da gađa. Pićo. I slobodno unesi još jedan kontakt. Ajmo dalje. Maša, raširi do mene. Beži gore, beži gore, deda. Deda, beži gore, deda. Bliže, Dačo. Evo Maša, evo Maša igra. E da, gle sama Maša. To je spora lopta, Dime, to su svi vidjeli, Dime. Mašice, zgazi, Mašice, slobodno, Mašice, zgazi. Izađi, Johnny! Raširi Tepo, raširi Tepo! Maš, napustila si igrača, to će deda! Alo, sam trač! Imaš Tepavčevića, sam trač! Kome daješ pas? Deda, vrati, evo ti ga sedmica, tvoj igrač. I ponudi se, Periša! Jovane, to ne valja, Jovane! Ulaziš u dribling, imaš Perišića pas! Sam trač! To mi ne je lopta, srčane! Bravo, Dimitrije! Izađi, Bube! Fićo, izađite još, Bube, Fićo! Fićo, Fićo! Fićo! Pas, ne znam zašto vučete loptu! Odigra i nastavi! Bravo, sad gazi, slobodno! Slobodno! I završi! Dobro! Dođi Dim! Deda lagano! Dođi Marković! Sam si! Sam si! Sam si! Vuče, skupi, vuče! Ponudi se ponovo, Srđane! Ponudi se ponovo! Srki!
Nemaš rješenje zato što stojiš, Srki! Staneš, znaš pa si staneš! Marković u peko, slabo se krećete! Joni, pomozi obari, Joni, ne pomažeš ništa obari. Ajmo! Uvuci još nazad. Beži, Joni, beži, Joni, gore! Ti mnogo lopti gubiš, Kristijane! Ajde, malo smirim. Mnogo lopti izgubiš! Ne može samo Sergej da priča! Mašo! Ušli na kinu se. Ej, izađi gore, deda, izađite gore! Izađi gore, Mašo! Pićo! Bube! Povuci gore, Bube! Ti, Johnny! Ti, Johnny! E, Mira, Mašo, Maške! Bravo, Mašo! Mirno, može okolo, može okolo, okolo, sa golmanom, Pićo! Može Peko, može Peko! Dao Peko! Sergej, zadnji vezdi, mnogo jednostavno, evo Maša! A, ovo Sergej, čovječ, likvida... Dobro! Kiki, moraš da znaš šta ti je iza leđa, Kiki! Nisi sam na terenu, sigurno u špicu, dede! Da, Jože, da, lagano, jedan Maša, hvati igrača. Bravo, Pepo! Vuče, stani malo na nju, Vuče! Druga strana! Bliže, Sante, druga strana! Si daleko, Srđane! Ne znam zašto si daleko! Maša, miru, Maša, ne možeš znači. Šire, Periša! Nemaš tu, okreni je. Ako nemaš tu rešenje, opet im daješ loptu na noge, dete. Šta da radim sa tobom? Bravo, kasniš sada. Pazi na ofsajd, Johnny. Imaš loptu, ne gledaš. Opet gledaš, alo, alo, da, pogledaj koliki je teren, dete. Nemaš samo tepu, pogledaj, malo se skoncentriši, Srđane. Smirnije, govorim ti, druga strana okreni. Gde si se junio uz liniju? Bože, Kiki! Opet se namisti. Beži, Maša! Dobro! Bravo, Mašo! Bravo, Mašo! Moram se smiriti. Starčeviću! Bila tamo, Danilo! Starčeviću! Bila tamo, Dačo! Dačo! Bila tamo, zašto ne napraviš dribling na drugu stranu? Petre! Ne možemo taj dribling da radimo tu! Slabo se krećemo, zato ne stvaramo šanse! Sam si! Moram da je obradiš brže! Bravo! Depo, samo još brže obradi loptu, bravo za pas! Kristijane! Leva, brz prijemi čošak, daješ go! Pitaš ga u koji čošak! Dobro, Pek! Uče! Što si ga pustio? Imaš neki razlog ili šta? Ako je dobar, ti reci samo.
pas desno, Tepo. Samo taj pas treba da zatvoriš. Bravo, Sandro. Evo, evo. Bravo. Se mora jaki pas, to je. Dobro. Menjaj. Gasi, deda, gasi, deda. Bravo, Sandro. Mama, gužva tu, gužva. Periša, uključi se. Okolo. I Mašo, do kraja Mašo. Bravo Tepo. Bravo Tepo. Okolo, ako nemaš rešenje, sačuvaj pas. Desna noga povratno. Ti Veljko jako. Mića, moraš brže okrenuti stranu, Mića, brže rešenje. Našo, ne uspiraš se ti jako u njega. Miro, Našo, miro, Našo. Miro, miro, Kićo. Gajo. Miro. Evo Maša. Gajo, kad misliš da staneš kod svojeg igrača, Dušane? Zašto šetaš? Kasi, Mašo, spasi te sada. Bravo, Stefan. Još Maške. Bravo, okreći stranu. Bravo, stranu. Maleš, gde ćeš pre lopte, Maleš? Gde ćeš pre lopte? Evo ti ga prelič, digni glavu! Izmišljaj! Pomerelja! Nigde nikog oko tebe daješ imat pas u noge! Šire Markoviću, šire Markoviću! Ne igraj više spoljno! Ajmo dalje! Mašo, ne ispadaj, Mašo, gde ispadaš, Mašo? Što ispadaš, Mašo? Pas! Dobro. Bravo! Gore glava, Stefane, gore glava, Stefane! Ranije gore glava! Staje, Laki! Ma gledam! Rađi na šut! Čudiš se! Moraš da uđeš 100% da bi ga dao! Ajmo, malo se tiče. Dođi, Fićo! Brže diži glavu gore! Ube! Gde ti je linija s ove strane? Malo tamo. Gde će ti biti linija s ove strane? Može acke, Johnny. Ok, ja ćemo se dogovoriti. Može sa bubetom kratko. A što šire? Bravo, Mihajlo!
Bravo, Relja. Samo stavi glavu. Mare, širi skroz, Mare. Skroz, Mare. Mare, još, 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 još. Još, Mare. Johnny, spusti je sebi, Johnny. Mare, još. Mare, još. Nas, Mare. Još, Mare. Još, Mare. Ube. Bravo, Johnny, sve je bilo dobro, sam opasen. Johnny, sve je dobro, sam opasen. Sam si, Bube! Bube! Znam da Bube se stao, mora još da pomeri s njega da dobije. S nama hoće da igramo futbol, treba nam prostor. Mora biti još uzdrimiji. Čoveče, pas! Gajo, igraš polu desno, Gajo! Pića, nema da padaš, Pića! Nema potrebe da padaš! Gazi, Vuče! Pas! Mare! Marko! Pomeri tamo, čoveč, igramo na offside! Lerit, prše otvaranje! Vraćaj! Stefane, to ne valja! Idemo 4-3, ti šutiraš slabijom nogom! Beko, prebaci na beka, Acke! Ili razlik, ili još ponesi! Dođi, Mare! Šutiraš slabijom nogom iz daleka, idemo 4-3! Bravo! Bravo! Dobro sve! Završi! Bravo! Bravo, Aleksa! Evo kad gurnemo 2-3 dobra pasa, možemo da dođemo gore. Samo digni. Sergej, moraš ti biti tu, Sergej. Bravo, Preliću. Mirno, Sergej, gura pas, ajmo. Mirno, Bube, imaš Fiću, Bube! Osjet, svakaj. Bube, imaš Fiću. Tako? Fio.
Aleksa, uvek ti tamo Gaja ovde, dobro? Centralni si, zameni. Ko zatvara Mihajla, evo vidi. Gazi, deda! Čuro, li, čuro? Niko ne zatvara Mihajla. Mirno. A ti? Ajmo lagi. Mirno, Mašo. On imaš Mašu na svojoj poziciji. Jako, lako ispada. Dođe. Polo vreme, dođi vamo. Izađi gore, Acke. Vidi Marko, vidi Marko, unesi je, slobog, vidi ovo, bravo, dobro, nema veze. Bravo, Din. Slobodno mirnije. Mirno, da, beži, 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 Veljko. Pavile. Došao, bravo srti. Bravo, dobro, lop, dobro, bravo. Dede, možeš ti gore glavno. Bravo, Tepo. Jacke. Šire Gajo. Bravo za levu. Bravo za levu. Tu Kristijan, tu pomerimo Kiki. Johnny, priđi mu, Johnny! To može Sandra, ptiši Johnny, priđi mu slobodno! To može Srk. Fićo, raširi Fićo. Dobro, Peko, igre dalje, Peko! Johnny, izađi sa... Johnny, izađi s tog gola, će ga zagrliti. Bube, stani malo. Johnny, zađi još, Johnny! Lepo. A, ja moram da ga molim. Fićo, raširi do mene, Fićo. Filipe, do mene, do mene. E, i ovaj dođi, puta gore. Ajde, ja na mjesto odigam, pasti. Ajmo, Kiki. Ja, Dače, pas. Dobro. Ube, bravo, ube. Pazimo na osu, Goman, Goman izleće, Fićo širi. Brzi sve okej, okay, nastavi dalje, vamo, bravo. Ajmo igru dalje. Kiki! Evo Jovan izašao i ispao. Zato što ti gledam. Bravo! Bravo Dušane! Raširi do mene. Jovane, pas! Jovane, pas! Bravo za trčanje nazad, Jole! Ali Jovan, pas! Ja teram igrače da rašire. Da bi ti uzo ljudno napred. Mašo! Mašo! Gajo, to je opasan pas, Gajo! Više Dimitrije! Leđo Santra, Leđo Santra, Santra! Bravo, Sergio, Santra! Malo puta sam stigao da te zove, i ovo opet u šutu na go, Srki! I opet u šutu na go!
Johnny, Veljko! Sa Fićem nazad, stani. Gajiću, na pet, stani. Deda, deda. Gajiću, na Trebao pet, si ti da digneš loptu. Gajiću, da li znaš svoj prezim? Mašo, možda igraš ovaj? Ajmo izađi, ajmo. Sajci crveni! Sajci! Diki, mnogo izgubljenih lopti! Previše, Kristijane! Previše! Dođi, Veljko! Pas! Pas! Deda, evo Maša, deda. Deda. Znam, ali to je pas za gol. Ajde, vrlo siguran pas. Daleko si. Evo ga sad, pure. Nemoj Mašu izbaciti. Mašu, nemoj izbaciti. Evo ti ga Marko izbruci, ali danas previše vodiš. Previše vodiš. Miro, piće, evo Maša. Bliže sedam. Ja ću. Ne interesuje te ništa. Sedam te interesuje. Gde pa stigu? Evo te. Može biti, može biti. Ajde, Maša, cijel. Tako je. Time, time, to je vlačenje po lopti. Time, namesti su udari lopti, Dimitrije. Veća! Brate, pasi. Pas. Pas i trči. Pas i trči. Evo ga Marković. Bravo, Jovane, što si pazio. Depo, ranije pasi, nastavi. Šta radiš, Jovane? Bio faul. Bio faul, sigurno. Bio faul. Očistio ga ovaj, da. Jesi faul. Ajmo, Jovane, šut. Pa bi ja volio kad bi se tu uključilo u tablicu, ne vidim to bilo super. Mislio sam da je naš. Naš kanal. Dobro, bravo! Samo.
Dobra ideja, dobra ideja, nema veze. Ajmo dalje. Bravo Gajo. Gore glava. Bravo Dač, bravo Dač. Vi ste imali tri pasa čista. Znači dva pasa pa pogrešite. Čist pas pogrešite. Možete malo to iskontrolišiti, Pićo. Tamo i okrenuti na terenu tako. Može Deda da priđe, na primjer, po loptu. Može Sergij da priđe po loptu. Trčanje i evo, nagrada, bravo. Ajmo svi napolje. Petre, ostaješ desno. Da. Bravo, bravo. Izađi gore, Filipe. Proširi Petre. Bravo. Ne moraš iz prve, ali dobro. Bravo, Petro. Leđe imaš. Dođi, Relja. Morate, Mića, gurno si loptu, Peko, gurno si mu loptu. Slobodna informacija sam. Dobro? Acke, ajde. Ne mora tebi da pripasti, nego neki uzme, neki okren. Može na lopu. Dajte lopu. Vuče, može na špica malo, vuče. Bube, uđi u sredinu. Ajmo na štopera, brzo, mare na štopera. Tako je, dobio si informaciju sam. Odlično. I sad ti njemu isto, vidi Relju. Vidi Relju, ranije. Širi, Fićo. Samo što ranije Toni, glava sebi je spusti. Sebi je spusti. Može, Reli, zatvori pas. Bravo, još. Ja ne znam da li on gulje. Ja ne interesu da li on gulje. Ovo je dobro, bravo, dva špica. Da li ste došli? Prebi mene zezar. A, mašo. Vi niste spojili dva pasa. Dva pasa niste spojili. Ne znam da li ste vi svesni probao. Može Peko, može Peko, bravo! Bravo! Odlično! Ja jedan bar ja pričam na krivost. Ja kažem, Jonio, spusti ga, onda kad spustio treba ispod se gore. Gore što prvo na osnovu. Treba da se derem i brištim na vas. Kojim dana guramo pas, šta se desilo u vremenu? Šta se desilo u sva vremenu? Bravo Periša, bravo Periša, tu si! Gdje Johnny? To smo radili da bi si ispucao. Johnny! To smo radili da bi ti ispucao, tako? Miran! Dobro. Treba doći na igru. Liđo! Odloži! Bravo! Bravo! To je dobra saradnja dva špica, bravo! Bravo Periša! Miran, Peko unazad, Peko unazad, tu je Prela. Stiže ga Prela, daj nam vremena. Evo ja pogledam. Bravo Preliću, pas! Budi se, Stefi! Sam! Izašli. Ej, Prela, ajmo dalje. Sve okej, bravo ovde za trčanje, odličan start. Ajmo dalje.
Leđa mala, leđa, leđa. Ako ukreni, evo, budi se Preliću. Leđa mala. Gore glava, imaš Prelića. Perišu. Periše. Bravo, bebe, još bebe. Evo ponov. Ima veze, nema veze, nema veze. Vezi, vuče. Samo brže, gore glava. Može, Relja. Mirnije, Maleš, mirnije, reš. Šta smo rekli za pade? Padneš, nemate dve sekunde. Jedaš trajde, da. Desno Periša, desno zatvori, desno Periša, evo je, zatvori desno pas. Kasnimo, nema veze. Tu si, tu bravo, si, bravo. Može Relja, može Relja, može, zatvori levo. Ih, dobro. E, hvala Bogu da nešto radi. Evo, hvala Bogu bravo, da nešto Mare. Radi. I samo da Mare bude preći da bude njega. Bravo, Relja. Gore glava. Igrate futbol ako date dva precizna pasa. Dobro, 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 ustaj. Johnny, bravo. Sad čekaj čoveče. Se nameste ljudi, spusti je sebi, kreni sa njom bre, Sergej prati igru. Zatvori desno, zatvori levo Relja, može, to je dobro, to je dobro. Fiće, namesti, Filipe! Evo tvoje! Johnny, pri... Kod ovog, piš. Priđi, Sergej! Prestani da padaš! Johnny, priđi, Johnny! Priđi! Mare! Razmisli! Acke, razmisli, Acke! Bravo Maleš, bravo, nastavi Relja, nastavi! Bravo! Odlično, bravo! Budi se, Mića, zatvori Petra, Maleš, zatvori Miću, zatvori Miću, Maleš, treba pomoći, pomoći treba. Tako je, Aleksa, i pas, treba Periša. 3 minuta pas. I pas, ube, reći se nazad, bre! Nastavi Periša, nastavi kao pomoć, nastavi Periša ako možeš. Gumite, bre, futbalere ovamo. Bravo, Leric, Relja, uđi, Relja! Bravo! Dođe, Bube! Dođe se, šetaš ovamo sada! Bravo, Relja, bravo, Lerin, bravo, Periša! Prvo što si imao pas, čovek sam te čeka. Hoćeš da šutneš, zamahuješ kolopak. Sedi tu. I onda mi se šetaš kad si izgubio. Šetaj se ovdje, majster. Miran, bez faula, Miran, Lerin zatvori povratni pas, to je dobro, bravo Prela. Evo ga, Stefi, sad je kasno. Slobodno. Tako je. Nudite se, nudite se. Pas. Dobro, Mića.
Otvori Mići Leća! Da, peko! Imaš Prelića i nastavi kretanje. Dobro! Dobra leva, bravo za levu! Idi, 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 idi! Bravo Relja! Bravo Relja! Evo Srge, Maša! Unazad Mića! Evo Maša! Bravo Đuro!